Popis poljoprivrede je ušao u završnu fazu. Popis je sproveo Zavod za statistiku Republike Srbije. On je počeo 1. oktobra, kao što znamo. Sada smo u tim završnim radovima. Završen je terenski deo posla, znači 38 popisivača koji su radili na terenu, završili su uspešno svoj rad. Njihovi instruktori, njih 6, unose te podatke sada i radi se znači obrada te popisne građe sa terena. Uvedena je, pošto nema više rada znači na terenu, uvedena je, dežurstvo je uvedeno, popisna opštinska komisija koja je također u sastavu celokupnog ovog posla uz 2 instruktora republička koji sve to sprovode i nadgledaju zajedno sa nama, je taj rad kancelarijski sada nastavilo, znači unose se ti podaci, dežurstva su uvedena do 10. Svi koji nisu popisani moraju se javiti dežurnim popisivačima. Molio bih sve poljoprivrednike koji iz raznoraznih razloga nisu popisani, znači nisu uspeli popisivači da dođu do njih, a zapaženo je da imamo pri unošenju ovih podataka, sukcesivno su unošeni, pa je primećeno da ima dosta poljoprivrednog zemljišta koje nije obuhvaćeno, iz, kao što sam rekao, raznoraznih razloga. Uglavnom su to ljudi koji žive van teritorije opštine UB, a zemljište se nalazi na našoj teritoriji. Imali smo već telefonskih poziva, ljudi se obraćaju da dođu da budu popisani. Znači, ova dežurstva su uvedena i trajaće do 10. decembra. Za vikend od 8 do 15 časova molio bih sve da dođu i da odvoje to vreme, da budu popisani u prostorijama opštinske uprave ovde kod nas na UBU. Od dokumenata za popis nije potrebno ništa. Samo da izdvoje to vreme, da dođu da nam daju tačne te podatke svoje o zemljištu ako imaju neke objekte vezane za poljoprivredu, jer smatram da ti ljudi koji su van i nemaju ovde životinje na našem terenu, ali rekao sam malo pre i drugi poljoprivrednici koji nisu iz raznih razloga obuhvaćeni, da dođu da izvrše ovu svoju zakonsku obavezu, znači da budu popisani i da daju te svoje podatke u opštinskoj izbornoj komisiji. Ovaj popis poljoprivrede na terenu je protekao manje više u najboljem redu. Ja bih se zahvalio sada i svim tim našim popisivačima, rekao sam njih 38 je bilo na terenu, 6 instruktora njihovih. Imali smo par nekih poteškoća, ljudi su iz raznoraznih njima znanih razloga odbili to, revoltirani nečim, ne znam ja, meni zaista to nije objašnjivo i njihovi razlozi. Bili smo prinuđeni i neke prijave da podnesemo, i ovam, ali o tim nemilim stvarima ne bih pričao. Građani koji nisu popisani mogu se obratiti opštinskoj upravi na telefon 014 411 202.